Automoto tehnički centar u Zrenjaninu i dalje pruža široku lepezu usluga svim motorizovanim sugrađanima. Mogu se obaviti tehnički pregledi, osiguranje i registracija vozila, kao i atest i reatest plinskih uređaja. O drugim uslugama, kao i o mogućnostima plaćanja, govorila je Nadica Stanaćev, administrativni radnik u Automoto tehničkom centru Zrenjanin. U našoj radionici vršimo zamenu vetrobranskih stakala za sve vrste vozila, ugrađujemo TNG uređaje i vršimo popravku na TNG uređajima. Atesti i reatesti se obavljaju svakog četvrtka i ponedeljka po unapred zakazanom terminu. Registraciju vozila završavate na licu mesta bez odlaska u policijsku upravu, a platiti možete na više mesečnih rata, čekovima građana, čekom penzionera ili putem administrativnih zabrana. Pored registracije vozila, ovde možete uzeti dobrovoljno zdravstveno osiguranje. Ko putuje u inostranstvo tuđim vozilom, takođe može uzeti DTV, odnosno dozvolu za upravljanje tuđim vozilom, zašto je potrebno lično vlasnik, korisnik. Vlasnik ličnu kartu mora poneti saobraćajnu dozvolu, a korisnik pasoš. Pored zdravstvenog osiguranja, ovde kod nas možete vaše vozilo osigurati kasko i možete uzeti članski paket Automoto Saveza Srbije, gde vam najbliža ekipa stiže u pomoć kada se nađete u nezgodi, stane vam vozilo, šlepanje vozila, prevoz putnika do naseljenog mesta. Pored svega ovoga što sam nabrojala, takođe ovde možete platiti sve vaše dažbine putem platne institucije PaySpota. Možete doći, imamo turističku agenciju koja radi svakog radnog dana od 7 do 13 do 15 časova. I ovim putem vas pozdravljamo i želimo srećan put. Automoto tehnički centar u Zrenjaninu nalazi se u Čarnojevićevoj ulici broj 1 i možete ih posetiti radnim danima u terminu od 7 do 19 časova i subotom od 8 do 13 časova. Sve potrebne informacije možete dobiti na broj telefona 023 546 610.